Sada je po nekom planu trebalo da bude gost moj kolega Boško Kozarski, kulturista, putopisac televizijski. Televizijski putopisac. I kafanski čovek, ovo je pravi ambijent. Baš zbog toga i sad se sve otrglo kontroli i sad mi ostajemo ovdje 3 dana. I tako dalje. Ako vam treba nešto jače da popijete, pošto smo podigli atmosferu, ja tvrdim i dalje da je ovo za prskanje vinograda. To je neka kemikalija koja može... Ovo tamo su sokovi. Vama će trebati za imanje, gore za ripanj. Da, pokušavamo da pričamo o tome kako trošimo ponekad vjerojatno uzaludno vreme, pa onda kad malo ostarimo, evo ja 43 sam napunio, čestita starina, nekad sam bacao vreme i na pogrešne ljude, nekad na prave ljude i tako dalje, a sada ova stara generacija koja nas gleda, recimo sada, koja gleda Jedan dobar dan, ima još vremena da ima dobre dane do kraja ove sezone da se putuje. Šta ti, Boško, kažeš, gde da vode unuke ovi ljudi što su sad, šta rade sada ispred televizora posle 3? Tamo ne to gledaju nas i polako kofer. Odgledaju nas i spremaju se za vikend putovanje. Tako je. Eto, kažeš malo stari, znači da imaju unuke, ne kao ti i ja odraslu decu. Tako je. Dakle, da se spreme, spakuju, da ih vode u zavisnosti od svojih afiniteta. Ako vole ovako vodu, i bili su već puno puta na Adi Ciganliji, predlažem, na primjer, jedan perućac. Predlažem jednu onako kućicu na vodi, tiho muziku, znači Rokija ili Slavka, u pozadini slušaju, unuci, na primjer, na kajaku ili na onoj sup dasci, uživaju u prirodi i svima lepo. Svima lepo. I meni je to, na primjer, perućac jedan od najlepših kutaka u Srbiji. Ako nije perućac, ako, na primjer, nije voda neka opcija, ne znam, sad bih razmislio šta je broj 2. Evo, neka bude broj 3, na primjer, ako volite konje. Da, dobro, eto i zanimljivo, da, toga ima po Srbiji, da. I ima, sve više ima ergela, gde dolaze i mlađi i stariji, i ko je jahao i ko nikada nije jahao da nauči. Na primjer, pored Gornjeg Milanovca, ergela postoji jedna, oni prave neki Serbia Trail, gde i oni koji nikad nisu jahali mogu da za par dana projašu kroz prirodu. To je Grabovica. Tako je, Grabovica kod Gornjeg Milanovca. Zajašete konje, stariji i mlađi, s vodičem, ka rudniku, upoznate sve lepote naše Srbije i naravno uveče kad se vratite u Grabovicu, ponovo se vratimo proverenom receptu, Slavko i Roki, tiho u pozadini, neki roštilj, neki... Sok od višnje si pio tamo, pio si strašan sok od višnje. Velike količine soka od višnje. Strašan sok od višnje. U suštini ima tih priča i u Vojvodini, ima i u Aranđelovcu, ima, znači, u suštini bake i deke bi stvarno, bar ovi koji vole malo avanturu, ono iz mladosti, što su navikli, da malo prirede neko uzbuđenje deci. Deke vole fudbal, na primjer, uzbuđuje jer gledaju utakmice. Da. Ne znam jesi znao, na primjer, u Ubu. Ja to nisam znao. Na primjer, muzej fudbala pored stadiona Jose Mourinho. To je jedino mesto u Evropi, u kontinentalnom delu Evrope, gde se nalazi onaj Barclays trofej Premier lige. Znači, jedino na Ubu u Evropi se nalazi taj trofej izložen u muzeju. Ovo je, mislim da ga je Matić doneo. Da, Matić ga je doneo. Jeste, i mogu da dođu tu, eto, po dekinoj želji ili po bakinoj želji, obližno selo Takovo ima zoološki vrt. Dakle, Ub ima ponudu za koju, eto, niko nije... U stvari, svako mesto u Srbiji je rođeno za turizam. Bolje je obići malo Srbiju nego sedeti kući. Pazite, vi uvek imate te klasične, da kažem, neke, što kažu košarkaši, nesuđeni trener košarkaški bi rekao zicer, to znači odvedeš dete u Sokobanju, odvedeš na Palić i tako neka mesto, to je vreme, ali ovo je malo avantura. Nepoznato, zanimljivije, egzotičnije. Ja sam hteo da predložim čak bakama i dekama da vode na onaj 4DX, one filmove kad stavite one naočare pa se trese. A onda mi je moja supruga koja se bavi zdravljem rekla, a šta ćemo sa onim bakama što imaju osteoporozu i ono da ne može nekome da pukne neka kost. Kaže, nemoj to pričati na televiziji, da. Nemoj to pričati, kaže, molim te na televiziji. A kažete mi, koje delove Srbije vi volite? Gde vam se čini da su avanture zanimljive? Zapad, istok, jug, Vojvodina? Srbija je božanstvena. Ali zaista, ovo sad nije, pričamo o našoj zemlji, o našoj državi koja se zove Srbija, sa toliko, naš posao je takav da idemo levo, desno, gore, dole, Vojvodina, ravnica, mene oduševljava. Da ne pričamo o Fruškoj gori i svoj toj ponudi manastira, čuda, lepote i tako dalje. Skoro sam bio sa ove strane, nikada nisam bio od Sremske Mitrovice. Aha, taj deo, da. Da,
koji se sada urbanizuje i nešto se događa, to je netaknuta priroda, to je božanstvo. A da ne pričamo o mojoj Šumadiji dole i u mojoj Vrnjačkoj banji. Najlepša je zimi, ja sam sretio. Vrnjačka banja zimi, ljudi, ta šetnja kroz onaj park, to je kao čarolija. Mi Vrnčani samo molimo Boga, ako je zima, da bude što više snega. Žešća. Znači ja sam to, naravno i mnogi Vrnčani smo to doživjeli. Gde ima prtina jedna, tamo ovamo i to je to. Znači, bake i deke da vode unuke zimi u Vrnjačku banju, to je i leti, ali zima. Ma i leti, sada je ponuda u Vrnjačkoj banji fantastična. Ali jesen, izvini. PR Vrnjačke banje. Izvini. Da? Jesen u Vrnjačkoj banji. Je najbolje u Smederevu. Nije tačno. Jesen u Vrnjačkoj banji, to je potpuna magija, boja, jeste, šalim se. živopisa, ja jesam Smederevac, pa sam vukao na to sad. To proći kroz Vrnjačku banju i... A šta, Roki, koji kraj Srbije onako kao da je vaš kad prođete kolima? Pa znaš, već pominjani kraj jeste zapušten, mada je na obodu samog Beograda, ali Ripanj je prelep. I taj podavalski deo. Pazi, najveće selo po površini u bivšoj SFRJ, a po broju stanovnika sad takođe u Srbiji, ali je ujutro to je jedna ponjava izgužvana posle lepog sna. Međutim, ne mogu da se pohvalim nekim pozivima, dođite da vidite ovo, dođite da vidite ovo, što mi je vrlo žao. Tamo se živi život, ali tamo se živi život. Ali malo život svako za sebe, znaš. Pritom smo malo po strani što se opštine tiče infrastrukture i svega ostalog, a tu smo 15 km od centra, što nije logično. Tako, a što se tiče ostatka Srbije, slažem se, Vrnjačka banja... Ja ne znam šta je ovo ispade emisija posvećenja Vrnjačkoj banji, ja moram prekinuti. Moram da vratim, priznam mi da sam najlepši. Ma ljudi, ja imam prijatelja, ne mogu više da vam dam vremena, da li imamo da pomenemo još nešto, isključite ih. Možda još Vrnjačku banju. Ja kažem sada, ostalo je 20 dana raspusta, bake i deke, pod ruku unuke, nemojte gubiti vreme, žalite se da su na telefonu, priredite im nešto, da ne bude kasno, Slavko Banjac... Samo je to spas od kućnog sedenja, telefona, izvesti ih u prirodu, a toliko tih sada ponuda, slučajno znam, ovog seoskog turizma, pa toliko toga ima da se vidi, da deci je to interesantno. Ako bude rekao cenu karte do Vrnjačke banje, isključit ću ga iz programa.